Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli na peto ovo nedeljno druženje u okviru emisije Boje grada. U okviru trodnevnog studijskog boravka u Parku prirode Stara planina Pakleštica, studenti Arhitektonskog fakulteta iz Beograda posjetit će danas gradsku upravu Pirot. Ovaj nastavak saradnje započete prošle godine i pruženje podrške nastavnom procesu na grupi predmeta na master akademskim studijama Arhitektonskog fakulteta. Tema današnje emisije jeste i studijska poseta predstavnika lokalnih samouprava Torinu i Varšavi, koji su od 1. do 4. oktobra boravili u Poljskoj s ciljem upoznavanja sa načinima funkcionisanja profesionalnih i dobrovoljnih vatrogasnih društava. Asfaltom od ove jeseni do svojih kuća u sokaku Basara stižu i meštani sela Činiglavci, a u kojim se još to selima uređivala putna infrastruktura, istraživali smo na terenu. Ovo su samo neke od tema o kojima govorim u narednih sat vremena. Zato predlažem i da nakon jedne muzičke numere budete sa nama. Predstavnici nekoliko lokalnih samouprava i vatrogasnih saveza posetili su početkom oktobra Torin i Varšavu u Poljskoj. Razlozi studijske posete jesu upoznavanje sa funkcionisanjem profesionalnih vatrogasnih jedinica, dobrovoljnih vatrogasnih društava i nastavnog centra za školovanje i obuku vatrogasaca i oficira. Među njima je i Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije u Pirotu i upravo o ovoj temi danas razgovaramo sa njim. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Studijska poseta realizovana je od 1. do 4. oktobra, pa evo da čujemo nešto o utiscima. Utisci, naravno, sa putovanja kao i svuda su dobri i pozitivni. Cilj ove posete jeste da se upoznamo kako funkcioniše njihov sistem spašavanja i gašenja požara, tako da smo imali prilike da vidimo i jedan sistem koji nešto drugačije funkcioniše od našeg, koji ima dugu tradiciju i jednostavno to je nešto što se podrazumeva, nešto što je sastavni deo svakodnevnog života, da meštani, građani naseljenih mesta, gradova, sela imaju svoje jedinice, imaju svoje dobrovoljce, imaju ljude koji su spremni da jedan deo vremena posvete pored svojih obaveza radnih, porodičnih i ovim potrebama preventivnim, i kao i onim kada treba intervenisati na određenim mestima i ugasiti požar. To je bilo u organizaciji misije OEPS u Srbiji i bili su predstavnici Vatrogasnog saveza Srbije, kao i nekoliko lokalnih samouprava, među kojima sam bio ja ispred grada Pirota. Imali smo prilike da vidimo u gradu Torin kako funkcioniše sistem profesionalne jedinice, dakle to je brigada na nekom regionalnom nivou koji pokriva nekoliko opština, i ta jedinica je izuzetno kvalitetno opremljena, visoko profesionalno, tako da tu sistem funkcioniše kao vojska praktično. To je po nekom vojnom sistemu organizovano i oni tako rade. Drugi deo posete jeste obilazak dobrovoljnih vatrogasnih društava, što je nama sa lokala i cilj te posete. Imali smo prilike da u jednom manjem mestu, selu, vidimo kako su se oni organizovali. Dakle, oni imaju desetak ljudi od 750 stanovnika, njih desetak je angažano u toj jedinici. Oni dobijaju, imaju specijalno vozilo, imaju opremu, tehniku, to sve dobijaju od profesionalnih vatrogasaca. Sve ono što oni koriste nekoliko godina, kad dođe do zanavljanja opreme, stariju opremu daju njima. Tako da je, ovi to koriste, onda stiže novo i tako dalje. Tu je važnu ulogu ima i lokalna samouprava, jer kad je neki sistem razvijen i funkcioniše, on sam po sebi zahteva dodatno finansiranje od lokalne samouprave, od tih profesionalaca koji funkcionišu, jer i njima je u interesu da postoji neko na terenu koji će onako
5 do 10 minuta biti na onom mestu koje je kritično pre njih. Taj neki regionalni nivo vlasti, kao i sama država i Evropska unija. Znači, oni imaju nekoliko nivoa sa kojih mogu da se finansiraju i da na taj način funkcionišu kvalitetno i sa velikim zadovoljstvom. Naravno, tu sad treba uzeti obzir da oni postoje preko 140-150 godina već. To je kod njih sastavni deo života, to je tradicija. Kao što u našim krajima postoje određene tradicionalne vrednosti, neke stvari kojima mi možemo da se ponosimo, oni se ponose time. Jer svako mesto ima svoje vatrogasno društvo i ono može da zaštiti građane i imovine u tom delu naselja gde oni postoje i da ili lociraju požar ili ga potpuno ugase. Kada ga lociraju, u narednom periodu dolazi profesionalna jedinica koja to ugasi, tako da je bezbednost građana koordinisanim, jel tako? Izuzetno, jer oni se finansiraju, žive i rade na lokalu gde jesu. Dobijaju finansije iz različitih strana, najviše od lokalne samouprave. Ali komandovanje i upravljanje tom jedinicom, obišli smo jedan informacioni centar koji dobija sve informacije sa teritorije čitavog regiona. Dakle, oni znaju i dobrovoljno vatrogasno društvo im dostavlja informaciju ako negde dođe do problema. Oni u tih nekoliko sekundi znaju gde je došlo do požara. Od početka ove godine organizacije i rad dobrovoljnih vatrogasnih društava prvi put su propisani zakonom i u Srbiji. Jeste. Novembar prošle godine je donet zakon o dobrovoljnom vatrogastvu, koji zajedno sa zakonom o vanrednim situacijama, sada se nešto drugačije zove, to je zakon o smanjenju katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama, ta dva zakona se i prožimaju, koji predviđaju da ako imate jedinicu od 20 ljudi na teritoriji lokalne samouprave, to vam je ujedno i civilna zaštita. Znači, oni bi se bavili ovom profesijom, naravno, dobrovoljno, protivpožarnim aktivnostima, ali bi bili angažovani po potrebi i na nekim drugim poslovima, sprečavanje poplava usled zemljotresa, ako treba negde neka klizišta sanirati ili tako nešto. Dakle, sve ono čime bi se inače bavila, pružanje medicinske pomoći i tako dalje. Da, to je svojevremeno bila civilna zaštita. To je bila civilna zaštita u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Tu tradiciju koju, kad govorimo o tradicijama, tradicija je važna stvar. Mislim, koliko god ponekad možda slučajno i namerno zapostavljali neke tradicionalne vrednosti u bilo kom osnovu, postojala je tradicija od posle Drugog svetskog rata, a neke republike bivše Jugoslavije su to imale i mnogo, mnogo ranije, pa računajući i Vojvodinu, koja, dakle, one države koje su bile pod Austro-Ugarskom, najkraće rečeno, imaju tu tradiciju da imaju dobrovoljne vatrogasne društva. Da, to je slučaj sada sa Zrenjaninom koji ima 23... Zrenjanin koji ima 20-ak... Da, 23 dobrovoljna društva. 23 dobrovoljna vatrogasna društva. I po Vojvodinu verujem da ima još. Ali, tu tradiciju koju je započela SFRJ, do 90-ih je to trajalo, kad se država raspala, onda se raspala i civilna zaštita. Jedini nosilac tradicije civilne zaštite SFRJ je Republika Slovenija, koja je zadržala sve te jedinice, način obuke, sve što je građeno i rađeno na nivou čitave države Jugoslavije. To sve su sačuvali Slovenci. Posle toga, s obzirom da je to jedan sistem koji je dobro razrađen po svim pitanjima, što Evropska unija nije imala baš tako kao što je imala Jugoslavija, Slovenci su to sačuvali, zadržali, uzeli licence i potom držali predavanja po Evropskoj uniji i naravno prihodovali za potrebe svoje države, a sve na račun svih naših republika i pokrajina koje su postojale u našoj bivšoj saveznoj državi i tako su oni uspeli. Ali to sad ne znači da mi ne možemo da pokrenemo neke stvari ponovo,
postojala su dobrovoljna vatrogasna društva, postojala je civilna zaštita. Sada nam je mogućnost da formiranjem takve jedinice mi imamo i civilnu zaštitu. Na teritoriji grada Pirota je formirano, postoje dva registrovana društva. Jedno je u nekom finansijskom dugu, drugo postoji jel ne radi. Pokušavam preko bivših vatrogasaca koji se daleko bolje razumeju od svih na teritoriji grada Pirota o tome kako to bi trebalo da funkcioniše, ja ih pozivam da se oni uključe i da hajde da to aktiviramo, da krenemo sa tim, da ugradimo u budžet, da počnemo da opremamo, da obučavamo ljude, znači oni moraju da prođu određenu obuku i da to na neki način ponovo zaživi. Zaživi da bude aktivno. Sigurno da će svako pitati kolika je moja plata. Znači, prvo pitanje kolika je moja plata, to za sada plate sama nema. Reč, dobrovoljno. Sama reč dobrovoljno podrazumeva drugo, ali u nekoj fazi oni mogu da razrede sistem i da naplaćuju svoje usluge. Kada su vatrometi, kada su fudbalske utakmice, kada su neki veći skupovi, gde je potrebno obezbediti taj skup, da ne bi profesionalna jedinica išla, jer oni od toga nemaju nikakve koristi, već samo dodatno opterećenje, ova dobrovoljno vatrogasno društvo može da naplaćuje usluge, može da se bavi izradom razne opreme i tehnike vezano za protivpožarnu zaštitu, može da ima licencu da kontroliše protivpožarne aparate i da sve to prihoduje i ima ono samo finansiranje jednim delom. Lokalna samouprava opremu i tehniku, profesionalna jedinica neku opremu koju je već koristila i još uvijek je upotrebljiva i nešto iz Republike, iz ministarstva, nešto iz Evropske unije, tako da to kad se sklopi uz veću aktivnost može da se dostigne i nivo finansiranja njihovih aktivnosti, ali to je nešto na... Da, potrebno je i vreme. Potrebno je vreme, ali potrebno je biti angažovan. Da, tako inicijativa, da se inicijativa, bitno da je pokrenuta inicijativa, je li tako? Jeste, donet je zakon i on će biti realizovan nakon godinu i po dana. Dakle, evo, godina je prošla, da vidimo da li su doneti još neki podzakonski akti koji dalje definišu sprovođenje zakona, kako i na koji način, i da li će ona društva koja nisu aktivna biti brisana ili će biti aktivirana. Dakle, mi sad imamo izbor, ili ćemo brisati postojeća, formirati novo, ili ćemo aktivirati ono što već imamo. Tako da, kako god krenuli, mora se ići tim putem. Pomenuli ste da je, recimo, primjer takav u Poljskoj, da lokalne samouprave izdvajaju sredstva. Da li se iz našeg gradskog budžeta izdvajaju sredstva za ovu namenu? Mi finansiramo one koje prepoznajemo kao jedinice koje nama pružuju podršku, pomoć, spašavaju, i to su, recimo, do sada imali smo udruženje Radio Amatera, Radio Klub Pirot, koji je i tekako puno doprineo u prethodnom periodu. Da, u obaveštavanju, blagovremenom i nekim intervencijama pomagali, i oni su uključeni u štab i dobijali su određenu opremu i tehniku koja im je neophodna, jer oni 30 i nešto godina nisu imali ništa novo. Nešto smo nabavili, kupili i dostavili njima na korišćenje. Vatrogasno spasilačkoj jedinici smo u prethodne dve godine i ove treće godine davali sredstvo za kupovinu opreme koja im je neophodna. Oni su nam uvek rekli treba nam takva i takva tehnika i to je kupljeno, a ove godine specijalno vozilo, džip, će biti njima dostavljen, već je kupljen, sada treba sklopiti ugovore, dakle, onaj administrativni deo rešiti i njima pokloniti specijalno vozilo koje je preko 2 miliona, 2 miliona i 200, znači toliko košta. I ono što smo u Poljskoj videli, a evo, skačemo Pirot Poljske i tako dalje. Da, to je bio cilj studijske posete u ostalom. Malo i uporediti neke stvari, imaju jedan veliki nastavni centar, to je fakultet. Fakultet za obrazovanje oficira vatrogasne službe, koji su upravljali kasnije, koji će upravljati sistemom, imaju obuku za obične vatrogasce, imaju kao fakultet bezbednosti koji postoje i na teritoriji Srbije, dakle sve je to objedinjeno na jednom mestu gde se vrši to školovanje, obuka ljudi za
takve potrebe. I vidite ovde, mi praktično umesto da finansiramo dobrovoljna društva u gradu i po selima, jako je bitno imati što dalje od grada takve dobrovoljačke jedinice. Mini centre. Da. Dovoljno imati 3 čoveka, na primjer, u Krupcu. Zašto ne bi? Koji će odmah moći da reaguju na nekom privatnom objektu i ugasiti požar. Ili ga locirati da se ne proširi na druge objekte. Da, dok ne stigne profesionalna vatrogasna ekipa. A možda neće imati ni potrebe da dođu, ako ovi njima kažu da, mi smo ugasili požar, nema potrebe ni da dolazite. Problem rešen. Tako da, nije loše imati nekoliko takvih centara koji mogu odmah da reaguju i da reše problem ili ga spreče da problem bude veći. Nakon ove studijske posete, šta sledi od aktivnosti na nivou države? Na nivou države sledi da Vatrogasni savez, koji je takođe bio sa nama, bili smo zajedno, po lokalnim samoupravama, dakle, vidimo kakvi problemi gde postoje. A sigurno postoje veliki problemi u čitavoj Srbiji, jer retko gde, ako izuzmemo Vojvodinu, ima dobrovoljnih vatrogasnih društava. Mislim da skoro nigdje nema, ajde da sad ne grešim, ali mislim da skoro nema nigde i da to treba uspostaviti, urediti, dati određene nadležnosti tim ljudima koji će biti dobrovoljni vatrogasci, dati im neke privilegije da mogu da koriste na lokalnom nivou, dakle ono što može sa lokala da im se pruži, i onda ih angažovati i polako uspostavljati sistem, znači veće angažovanje znači unapređenje sistema, a unapređenje sistema znači i dobijanje više sredstava, a više sredstava podrazumeva da ćete imati bolje finansijsko sagledavanje svih aktivnosti koje one imaju. Dakle, oni njima čak plaćaju i dnevnice kad budu angažovani, znači tamo u Poljskoj. Ovo bi u neku ruku moglo da se nazove i produženom rukom svih onih planskih dokumenata koje vi inače kao štab, gradski štab za odbranu, donosite, je li tako? Pa imamo operativni plan odbrane od poplava, operativni plan odbrane od požara, je li tako? Imamo, znači taj operativni plan, imamo plan procene rizika, 5 rizika, sad to nije tema, plan zaštite i spasavanja koji sad se izrađuje, a dužni smo da donesemo plan za smanjenje rizika koji su evidentirani. Jedan od načina, prošle godine smo imali jedan trening, iz ministarstva su dolazili pod pokroviteljskom Danske ili Švedske, ne mogu sad setiti, mislim da je Danske, obuku o raznim taktičkim potezima, ako dođe ovde do lavine, ako ovde dođe do požara, šta vi preduzimate u konkretnim situacijama. Mi sad kao štab donosimo neke odluke. Šta je problem? Kada sve saberemo čitave tih nekih 11 kriznih situacija na teritoriju, onako kao vežba taktička, šta smo videli? Videli smo da sve može da se reši, ali ne postoji dovoljan broj ljudi. Sve se svodi na vatrogasnu spasilačku jedinicu koja je inače profesionalno zadužena za to što jeste, i sve se svodi na par javnih preduzeća, vodovod i kanalizaciju i komunalac. Znači, to je problem koji upravo govori o ovome. Treba angažovati širi sloj ljudi koji će biti u datom trenutku angažovani da bi radili na saniranju, odnosno sprečavanju i saniranju određenih posledica od prirodnih katastrofa, nepogoda, i biti angažovani od same mesne zajednice, od nekih poverenika u mesnoj zajednici, gde će oni prvi preduzeti određene mere, pa tek onda sa lokala one jedinice koje su osposobljene, pa tek onda profesionalne jedinice koje su inače po definiciji zadužene za takve stvari. To je vrlo obiman posao, da ne bi građani sedeli i gledali kako se nešto dešava, kao u jednom selu, da mu ne pominjem ime, kada su seli ispred zadruge i tako komentarisali, a
voda teče, nosi kamenje, šljunak na put i niko da se seti da bi mogli tu da uzmu kolica, lopate i barem osnovno da osposobe saobraćajnicu da mogu da prolaze vozila. Ne, oni sede i gledaju. Čekaju da dođe mehanizacija iz Pirota i da to reši. Dok stigne mehanizacija, za to vreme su mogli sa nekoliko kolica, nekoliko lopata da reše problem. Da. A nekada da bi to moglo da bude i da značajno ili tako sa velikom dozom opasnosti, pa da se čak izgube i ljudski život. Pa može, time se sprečava se dešavanje nekog većeg problema. Evo sad i da pohvalim, znate kad je bila oluja 2. augusta ove godine. Velika oluja, put zabario čiflik, obarao je drveće na put, što sa desne, što sa leve strane. Vozači su koristili tu saobraćajnicu, što iz barije čiflika i rasnice, to iz Pirota. Vidjeli su da ne mogu da prođu. Sami vozači su izašli iz vozila i sami su napravili nekakve prolaze da koliko toliko vozila mogu da kreću. Znači, ljudi nisu sad sedeli i rekli, dobro, čekamo ove da dođu, koji su zaduženi, nas to ne zanima, znači ljudi sami izašli i sami odradili posao i dok smo mi stigli, posle 15-20 minuta, vidimo vozila polako prolaze, nalaze svoj put, oni sami izašli, malo to pomerili to granje i osposobili saobraćajnicu da koliko toliko bude upotrebi. Kasnije je to sve sanirano i vozila su išla, ali to je nam olakšao posao. Nije bilo većih problema. Šta da je bilo potrebe da se angažuje neko vozilo iz bilo kog razloga, hitne pomoći ili policije ili bilo čega, da se desi nešto u nekom selu, a ne može vozilo da prođe. Znači, sami vozači koji su se tu zatekli, sami su osposobili deo puta da može da se prođe, da oni mogu da prođu, ali iako zatreba da neko vozilo za hitne intervencije ima put i prolaz da bi, eto, spasilo neke živote. Eto, to je za pohvalu. Da, na svu sreću ove godine nismo imali većih problema što se tiče pre svega elementarnih nepogoda poput ranijih godina. Jeste bila suša, ali eto, nismo imali većih požara koliko čujemo od ekipe, vatrogasno-spasilačke ekipe. Šta je ono što će štab za vanredne situacije u narednom periodu još raditi? Mi sada privodimo kraju ovu godinu. I sad ja sam možda govorio više puta, to je redovno održavanje kanala i evo to ćemo polako završavati evo do kraja oktobra i možda početkom novembra sve biti gotovo. Ono što smo planirali, izrada razne dokumentacije kao i nabavka tehnike za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona, to je ono što sada završavamo. Planiramo isto, redovno održavanje kanala, što nam predstavlja veliku dobru investiciju u preventivnu zaštitu. Znači, lociranje onih kriznih mesta koja mogu u datom trenutku da izazovu plavljenje. I na osnovu toga poređamo probleme od 1 do 10, na primer, i onda kažemo, evo, ovde do 5-6 imamo sredstava, mogućnosti da ih rešimo i rešavat ćemo po prioritetu, dakle to će biti planirano, priprema operativnog plana odbrana od poplava za 2020. godinu, tu se uključuju ove procene kada, gde i koliko je potrebno odraditi na pojedinim vodotokovima, videti sa vatrogascima, spasiocima, još uvek sa njima, šta oni imaju, to je naša investicija sa lokala, šta njima možemo i naredne godine da nabavimo od opreme i tehnike, a nadam se da kad budemo planirali 2021. ili onaj ko bude planirao to, da će planirati i dobrovoljno vatrogasno društvo, pošto 2020. sigurno neće, onda barem nadajmo se 2021. da će biti planirana u dobrovoljno vatrogastvo. Bitno da se krenulo sa reči na delo. A koja godina će biti? Sa reči da, sa uvidom u stanje da, sa dobrim idejama da, ali treba angažovati ljude. Već su neki počeli da me pitaju za to. I to je eto, barem... Interesovanje građanstva je već, znači... Počeli ljudi da se interesuju. Imamo puno mladih ljudi koji su stasali od
90. kada je to i postojalo, znači rođeni 80. i neke kada i nisu znali šta je to, do, evo, to je 30. godine i koliko već, oni to ne znaju. Sad, ajde malo da saznamo svi, oni ne znaju zato što nisu imali prilike da znaju, ali hajde da sad malo pričamo o tome, pa će i oni doći do spoznaje šta, kako i gde može da se radi, da li to treba možda ugraditi u naš sistem obrazovanja i vaspitanja. Dobre stvari ne treba, da, ne treba menjati, treba unaprediti. Životne stvari, sad neću ja da se mešam u planovi programe obrazovanja, mislim, to postoje ljudi koji se time bave, ali neke stvari treba ugraditi. Treba ugraditi sve ono što se tiče bezbednosti ljudi, bezbednosti imovine. Da li su to elementarne nepogode, da li je to vršnjačko nasilje koje se dešava, koga ima, da li je to huliganstvo, vandalsko ponašanje koje se takođe dešava. Da li to treba ugraditi malo u sistem obrazovanja i vaspitanja, da li kroz neke predmete ili kao nešto posebno koje bi bilo zanimljivo, pa bi se malo radili na tome, ali kažem, evo, ja se tu zaustavim što se tiče obrazovanja, jer nadalje nije moje. Mi smo mišljenje da se treba vratiti onim pravim vrednostima. To je ono što Prave je... vrednosti, da, to je nešto što je nekada postojalo, eto, kad smo bili mlađi, znamo da je toga bilo, znači, dajte to što je nešto bilo, dajte da primenimo to, nije na odmet. Hvala najlepše na gostovanju i puno uspeha u daljem radu. Hvala vam. Predstavnici Slobodne zone učestvovali su na drugoj međunarodnoj konferenciji industrijskih nekretnina održanoj u Sofiji. Na konferenciji je bilo preko 300 učesnika koji su mogli da čuju korisne informacije o cenama i novinama industrijskih nekretnina, industrijskih parkova u Bugarskoj i okolnim zemljama. A iz gradskog budžeta ove godine opredeljeno je oko 70 miliona dinara za uređenje putne infrastrukture u selima. Uređenje puteva realizuje se na osnovu nekoliko programa javnog preduzeća za planiranje i izgradnju. U okviru programa redovnog i pojačanog održavanja ovih dana asfaltnu podlogu dobilo je nekoliko sokaka u selima Činiglavci i Cerova. Uređenje putne infrastrukture u selima jedan je od ključnih segmenata u prevazilaženju savremenih problema centara poljoprivredne proizvodnje. I s tim u vezi iz gradske kase svake godine opredeljuju se značajna sredstva. Tako je bilo i ove godine, a prilazi do domaćinstava i obradivih parcela uređivali su se po osnovu nekoliko programa javnog preduzeća za planiranje i izgradnju. Neki od puteva sada su u potpunosti prekriveni asfaltnom podlogom, pa je dolazak, primjera radi, Dugostuše, takozvanog kamenog sela, sada daleko brži, udobniji i sigurniji. Mi stalno govorimo da je neka politika ove gradske vlasti i nas, ovog preduzeća koje prati, da kažemo, gradske investicije, ravnomerni razvoj i grada i sela, i da to nije samo priča, govori podaci koje ćemo sada izneti, činjenica šta je sve rađeno ove godine i šta predstoji do kraja građevinske sezone. Negde oko 70 miliona dinara je po nekoliko programa izdvojeno za putnu infrastrukturu u selima, a da samo podsjetimo da je do sada ono što je završeno, a tiče se te, kažem, infrastrukture u našim selima, pre svega putni pravac Belski most, Belski krst, koji je završen praktično put od Pirota do Dugostuše, sada pokriven asfaltom u celoj dužini. Zatim, prošle nedelje smo bili svedoci asfaltiranja u selu Gradošnica, koje, da kažemo, po prvi put dobija, to selo dobija asfalt, inače tamo je rađen projekat za celokružni put, ove godine je rađen polovina te deonice, polovina projekta realizovana, za sledeću godinu je obećanje da će biti taj projekat završen u potpunosti, a mi smo spremni da već sledeće godine pristupimo izradi projekta i za povezivanje tog sela sa naseljem Provalija kroz ulicu Šaljine Vodenice. Zatim, ono što predstoji, trebalo bi vjerojatno ponekad da krenu raditi u selu Krupac, tamo će se raditi deo glavne ulice i trotoari, nekoliko površina za kupljenje meštine, znači mi smo tamo radili projekat ove godine za ulicu u celoj, glavnu ulicu u celoj dužini, dakle taj projekat će se realizovati po fazama, za ovu godinu je tu izdvojeno oko 18 miliona dinara i radi se, kažem, deo te glavne ulice i pored sela, pored Skržana, gde vodovod trenutno vrši zamenu vodovodne mreže na potezu od centra sela prema Trnjani. Nakon završetka tih radova mi ćemo pristupiti asfaltiranju tog dela ulici, znači tamo je tender završen, projekat je napravljen još pre dve godine i, kažem, samo se čeka da vodovod završi svoj radov. Takođe, realizujemo program redovnog
i pojačanog održavanja ulice i puteva, pa iz tog programa smo, da podsjetimo, samo do sada radili, što se tiče sela, nekoliko ulica u selima Veliki Jovanovac, Trnjana, putni pravac, deo putnog pravca prema Vojnjegovcu, također u selu Barje Čiflik je rađeno, a juče i danas se radi u selu Činigovci i Cerova. Kad reč o selu Činigovci, to je zahtjev meštana još, čini mi se, pre dve godine, mi smo to uvrstili u plan novogodišnjeg održavanja i nakon pripremnih radnji juče je bilo asfaltiranje, znači radi se takozvani sokak Basara, dakle tamo gde se prekida asfalt u selu, pa nastavlja se sa ta dva kraka, nekih, kažem, dva kraka po 200 metara dužina, oko 3 metra širina tih ulica koje su asfaltirane, negde oko 3 miliona dinara je vrednost te investicije samo, kažem, koje se sprovodi kroz održavanje, a danas se radi putni pravac, odnosno u selu Cerova put ka groblju, tako da će i taj deo biti asfaltiran i time praktično završavamo neki program održavanja puteva u selima. Život na selu postaje lakši dobijanjem infrastrukture koju ranije nisu imala, ali ovo je samo jedan u nizu problema koje je potrebno rešavati za sprečavanje i izumiranja sela. Meštani Činiglavaca pozdravljaju napore gradske vlasti za ravnomernim razvojem i grada i sela, ali i sa žaljenjem ističu i da je ovde nakon 140 godina rada ugašena seoska škola, da nema prodavnice mešovite robe i da stočni fond rapidno opada. Više nego dobro. Mi smo to čekali već. Ja sam 74 godine. Ovo je zadovoljstvo ovako. Šta drugo da vam kažem? Srećan i presrećan. Dosta od mene, dosta. Što se tiče uopšte problema u selu, da li možda imate još neki problem koji bi valjalo? Voda nam je sad još jedan problem, ništa drugo. Ostalo, kako se snalazimo, dobili smo. Ovo, prezadujem smo sa putem, a voda da uzme vodu, kao što samouprava, kako se kaže. Da, lokalna samouprava, da? Treba da preuzme i vodu. To da preuzmu i da imam vodu kad ja hoćem, kad ona hoće. Jer ovde nisam baš siguran da rade pošteno. U vodovodu, da li do, ne u vodovodu, u našem selu. Ne, da, seoski vodovod ima svoj hlorinator, je li tako, koji treba da se kontroliše? Da, ko zna kad ga radi, šta ga radi. Ja svi kupujem, videli ste, tri srca vodu, ne kupujem, ne pijem tu vodu, infraktaštom i tako. Selo Činiglavci, nažalost, ide putem onih sela koje ostaju bez stanovništva. Eto, malo smo komentarisali u odnosu na 2009. godinu, čini se da je malo prepolovljen broj stanovnika. Da, evo da čujemo i od vas. Pa znate šta, ja sam se doselio ovde 2006. godine. Od 2006. do 2019. pola stanovnika, a samo da vam kažem brojku. Kad sam se doselio, bilo je 187 stanovnika, a sad nas je 92. Pa evo, vi vidite za 10 godina koliko je to odliv stanovništva, a nije se ni jedan rodio. Rodili su se dvoje, troje, ali škola je posle 140 godina ugašena. Nemamo, znači, priraštaj. Eto, od ove godine školsko zvono se ne čuje. Ne čuje se školsko zvono. Što sam vam rekao, preko 140 godina je bilo ovde i smeha i plača i svega, sada nema. I sada u ovo vreme se radi asfalt. Nemam ništa protiv, to je dobro. To je dobro. A ko će se vratiti na selu da radi? Ovi što su otišli u Pirot, oni neće, jer su već u godinama koje je sad niti tamo, niti vamo. Ali ipak je dobro. Neka, neka. Ovako, ako bude, možda se promeni i vreme. Dobro, u svakom slučaju sve ovo je za pohvalu, ipak se radi nešto u selu, poboljšava se infrastruktura za ono stanovništvo starije, je li tako, koje je ostalo? Pa ja se slažem sa vama, i treba da se radi, i treba da se obnavljaju i putevi i sve. Evo sad nama u selu jedino je ostala voda. Voda, ko će sad da pusta hlor, koliko znam, da li grama? Kaže, ti naučit ćemo te mi. Pa ne mogu ja da idem za hemičara, pa ne mogu da idem za mašinicu da pustim pumpu, da popravim pumpu, pa ne mogu da idem za vodovođaju da popravim to. Znači, to treba da se angažuje lokalna samouprava. Zašto postoji vodovod? Neka preuzme, neka naplaćuje, ko koliko potroši, izvinite, platite. Nećemo, ne morate. Ima načina na koji treba da nas uvede u red. Što se tiče nastavka programa javnog preuzeća za planiranje i izgradnju, do kraja sezone radit će se u Krupcu i Poljskoj Ržani. Podsjetim da smo tokom proleća i leta realizovali program održavanja nekategorisanih puteva, gde smo dakle uređivali kroz poseban program te
atarske puteve strobanom asfaltnom masom ili drugim materijalima. Tu smo nekih 20 sela obuhvatili tim programom, a posebno je bitno da smo sanirali putne pravce onoliko koliko je naravno moglo da se radi kroz taj program. Putni pravac Kamik Cerev Del, također Kamik Berovica, deo putnog pravca prema Sinja Glavi. Rađeno je u selima Izvor, Berelovac, Mali Ivano, da ne pominjem sad sve, ali kažem da je taj program uspešno realizovan i da smo pokrili ove atarske puteve u velikom broju sela. Takođe, mi smo kao preduzeće već izradili još nekoliko projekata kada je reč o selima, da samo kažem da smo prošle godine završili projekat za kružni put kroz selo Rasnica, putni pravac Temska Ragodeš, takođe jedan deo ulice, neasfaltirane ulice u selu Blato. Ove godine smo završili projekat za put prema Šugrinu, trenutno se radi na izradi projekta za deo, pošto je taj putni pravac veliki, Rasnica Pasjevcinja Glavna je oko 4 km ćemo pokriti projektnom dokumentacijom ove godine, tako da ćemo raditi za glavnu ulicu u selu Izvora. Namera nam je da sledeće godine sa tim projektom nastavimo i da tamo do kraja sledeće godine praktično svi putni pravci ka selima koji trenutno nemaju asfalt budu pokriveni projektnom dokumentacijom, a da naravno kasnije od raspoloživih sredstava iz budžeta grada i nekih drugih fondova se ti projekti realizuju. Putna mreža je dosta velika i pretpostavljam da postoje zahtevi seoskih mesnih zajednica, ali da uvek ne može da se istovremeno svima izađe u susret. Prave se prioriteti, da li se već prave neki prioriteti za narednu godinu? Pa konkretno prioriteti ne, ali ono što je sigurno, gradska uprava će imati do kraja godine, ja to stalno govorim, blizu stotinak projekata, samo kada je reč o nekoj putnoj infrastrukturi, tako da sa tog aspekta ima široku lepezu, da kažemo, izbora, naravno, u zavisnosti od raspoloživih sredstava i od prioriteta, kao što ste rekli, odredit će se plan investicija za narednu godinu, tome ćemo naravno više znati kada se bude usvojao budžet grada za narednu godinu, ali ne sumnjam da će i naredne godine biti podjednako i ambiciozni i uspješni kao i ovaj i prethodno. Što se tiče putne infrastrukture na Staroj planini? Pa ono što je u našem domenu, dakle, tu smo praktično pokrili asfaltom najveći deo te putne infrastrukture. Ono što trenutno možemo da radimo, to su raznorazne popravke tih puteva. Tu je ostalo, kažem, jedan deo puteva koji nemaju asfalt, reč je pre svega o selima Dobri Do, Pokrevenik, i kažem, mi smo spremni, već smo ušli u neke pregovore i razgovore i sa meštanima, naravno sa mesnim zajednicama i sa gradom, da pristupimo izradi projektne dokumentacije za tih nekoliko putnih pravaca i kažem, verujem da ćemo do kraja sledećeg godina imati praktično projektnom dokumentacijom pokrivena sve putne pravce koje trenutno nemaju asfalt. Da, tu je dosta, da kažemo, i puteva koji su pod ingerencijom Republike, tako gde vi kao lokalna samouprava i javno preduzeće ne možete da utičete da li će se to raditi ili ne. Da, pa znamo da je put praktično do prema Visočkoj Ržani je praktično u ingerenciji Republike i naravno mi tu nemamo utice. Radilo se ovog leta na Krpinju? Jeste, pa trenutno se radi da put blizu sela Arsovci, nekih 2 km koliko mi imamo informacije kroz to održavanje njihovo redovno. Imamo naravno nagovešte i bilo i rani ove godine da će biti još aktivnosti na tom delu, ali kažemo opet to su neke planove na koje mi ne možemo da utičemo, pa samo nam ostaje da se nadamo da će ti planovi biti uspješno realizovani. Iz gradskog budžeta ove godine opredeljeno je oko 70 miliona dinara za uređenje putne infrastrukture u selima. Uz podršku Evropske unije, razvojni program EUPRO otvorio je nagradni likovni konkurs za učenike i učenice srednjih škola i gimnazije iz 99 gradova i opština na temu Moja evropska zajednica, kako bi podstakao mlade da bolje sagledaju svoje lokalne zajednice i uvide probleme sa kojima se njihovi sugrađani i sugrađanke iz osetljivih grupa suočavaju. Uz podršku Evropske unije, razvojni program EUPRO otvorio je nagradni likovni konkurs za učenike srednjih škola i gimnazije iz 99 gradova i opština na temu Moja evropska zajednica, kako bi podstakao mlade da bolje sagledaju svoje lokalne zajednice i uvide probleme sa kojima se njihovi sugrađani iz osetljivih grupa suočavaju. Konkurs se tradicionalno organizuje 13. put sa ciljem da se podstakne kreativnost, ali i aktivizam mladih iz lokalnih samouprava uključenih u program, te da se talentovani đaci kao i škole koje podržavaju kreativno stvaralaštvo mladih nagrade.
Ovogodišnja tema pred srednjoškolce stavlja zadatak da u svojim zajednicama prepoznaju koje grupe stanovništva su na neki način zanemarene ili isključene iz društvenih tokova, odnosno kojima je potrebna pomoć, a zatim i da predlože i kreativno prikažu ideje kako bi moglo da im se pomogne i tako doprinese da budu ravnopravni članovi društva. Također, đaci mogu da prikažu i primere dobrih praksi, unapređenja socijalne uključenosti koji se već sprovode u njihovim zajednicama. Najbolji radovi po oceni žerija naći će se na stranicama kalendara EU-PRO-a za 2020. godinu, dok će njihovi autori biti nagrađeni laptop i tablet računarima i mobilnim telefonima. Putem konkursa i škole mogu da organizuju interna školska takmičenja na kojima će izabrati radove za učešće na konkursu, a škola koja se bude pokazala kao najbolja u angažovanju i organizaciji dobit će nagradu laptop i projektor. Konkurs je otvoren do 15. novembra, a proglašenje pobednika, dodala nagrada i promocija kalendara bit će organizovani u decembru, dok se propozicije učešća na likovnom konkursu mogu naći na internet stranici EU-PRO-a. U ovaj program uključen je i ceo Pirotski okrug. Vesti iz sporta. Novi šef stručnog štaba fudbalskog kluba Radnički bit će Dejan Čelar. Čelar je trener sa nacionalnom profi licencom koji je trenutno bez angažmana, rođen je i živi u Zemunu, a Čelar će verovatno voditi i klub na sutrašnjoj utakmici protiv OFK Bačka iz Bačke Palanke. A u trećem kolu druge lige košarkaši Pirota gostuju ekipi BKK Radnički. Utakmica se igra sutra sa početkom u 18 sati. Nakon dve vezane pobede iz prva dva kola košarkaša košarkaškog kluba Pirot očekuje jedna teška utakmica protiv Radničkog iz Beograda, kluba sa velikom tradicijom bivšeg prvaka zemlje. Što se nas tiče, mi smo spremni sigurno da imamo i samopouzdanje i dobru atmosferu posle ove dve pobede, jer smo i u pripremnim utakmicama igrali dobro, znamo da spremimo utakmicu i sigurno smo dobro spremili ovu utakmicu sa ekipom Radničkom, tako da idemo da se nadigravamo sa njima, da budemo uvek tu negde pored njih i naravno da pobedimo na kraju. Prema rečima Petra Balovića, novajliju Piroćanaca, ekipa trenera Marka Spasića trenira vredno, trudeći se da svakog dana bude sve bolja. Dobro poznajem ekipu, pogotovo te mlađe igrače koji su igrali prošle godine prvu srpsku ligu. Mi smo, kao što je trener rekao, spremni da damo sve od sebe, da odigramo što je bolje moguće utakmicu i naravno da pobedimo. Meč trećeg kola druge lige Srbije, koji će odlučiti ko će se naći na samom vrhu tabele nakon istog, zakazan je za subotu 19. oktobar od 18 sati u hramu sporta, kako se drugačije naziva, hala Slobodan Piva Ivković u Beogradu. Blok servisnih informacija započinjemo izveštajem o vremenu. Prema podacima iz hidrometeorološke stanice Dimitrovgrad, trenutna temperatura u Pirotu je 20 stepeni, relativna vlažnost vazduha je 45%. Vazdušni pritisak 967 milibara, duva jugoistočni vetar brzinom od 3 metra u sekundi. Vidljivost je 20 km, najniža temperatura tokom noći bila je 6, a juče je maksimalna dnevna 28 stepeni. Kakve nas vremenske prilike očekuju tokom vikenda, vidjet ćemo u vremenskoj prognozi. Ekipe hitne medicinske pomoći u toku protekla 24 sata obavile su 56 pregleda, od toga je bilo 15 kućnih poseta. Javljali su se uglavnom pacijenti sa stomačnim tegobama, alergijama, hronični srčani bolesnici kao i bolesnici sa kardiovaskularnim tegobama. A zbog radova na niskonaponskoj mreži, danas će povremeno bez električne energije do 14 sati biti sela kod Bele Palanke Kosmovac, Toponica i Veta, u sela kod Babušnice Ostatovica i Zavidince, a do 15 sati selo Dolac kod Bele Palanke. Ovim blokom servisnih informacija mi, poštovani gledalci, završavamo posljednje ovo nedeljno izdanje emisije Boja grada. Ja vam se u ime ekipe koja je realizovala emisiju zahvaljujem na pažnji i naravno želim vam prijetan i lep vikend. Doviđenja!